Večeras slušajte. Radio teatar. Vlastimir Gligorijević, Daleko bilo. Slušajte ovo. Šta? Dok se vozio u otvorenom automobilu na prestolo naslednika i suprugu mu Sofiju, pucano je. Streče bre. Ubre, ali si gluvko top. A ma more, topa je ugluveo. Čitate dalje. Na Vidov dan prestolo naslednik Franc Ferdinand i njegova supruga Sofija Hotek ubijeni su. Pa vala, dobro se neko isetio. Jela, što ga ubiše, jel se zna? Pa sigurno je provocirao. Pa to ovako dobro za nas, mislim. Stuca ti kažem, koliko se ja razumem u politiku, ako ga je načisto ubio, dobro je. Ako nije, ne valja. Ima da se sveti. A dobro, u novinama piše da ga je ubio, je zgluv ti. Nemojte, otkud ti znaš, politika ti je to. Šta god je bilo, nije dobro, nije dobro. Kažu da sumnjaju na nas. Šta ćemo da radimo ako nas napadnu? Pa da ratujemo. Pa šta bi drugo nego da ratujemo? Veliš, u rat nećeš, a? Sto put sam ti rekao, neću. A svi momci iz sela idu, jedino ti nećeš. Neću, moj, neću i neću. Evala, nećeš ti mene brukati. Sino jedna, Petrovići nisu imali izdajnika dok se ti nisi rodio. Je tako bilo? Tvoji drugovi će ti izginu, a ti hoćeš da se motaš po kući. E, neće moći. A što si ti toliko sekiraš? Pa bit će rat i bez mene. U dva rata sam ratovo, sad hoću da odmorim. Sad, kad sam rešio da se ženim, oni nam objavljuju rat. Ne može čovjek da se ženi od ratova. Neka ceo svet zarati. Ja neću. Slušaj bre, ostavio sam cigare. Pa šta? Presto da pijem. Kako pa šta? Oni ubiše cara. Pa i nek su ga ubili. Usred bela dana rešio da šeta po Sarajevu mjesto gleda svoje posla. I sad njega nema. I šta? Zbog njega treba da se ratuje, jel tako? Kako ćeš bre, bagro, drugovima u oči da pogledaš kad se vrate? Pa ko da se vrati? Pa ne idu oni tamo da bi se vratili. Pa kako bre, ne idu da... Pa dobro, dobro, neki se i vrati. Pa baš me briga. Oni znaju kako sam se ja hrabro borio u prošla dva rata. Šta da radim kad me metak neće? Ja na metak, on na mene, nikom ništa. Sramota me bilo. Mogu ljudi svašta da pomisle. Ne samo da nisam poginuo, nego me ni ranili nisam. More. Pa šta ću ja onda u ratu, a? Bolje idi, Jovane, da te Švabe ubiju, jer ako te ja dovatim, ubiću te ko psa. Ja čovjeka ne znam da ubijem ko čovjeka. Samo kao psa. Moj otac je lepo govorio. Što da se bijemo? Stoka se bije. Mi ćemo sve da rešimo pištoljima. Neću da se mešam u ubistvo. Samo ću te ubijem, bre. Pa ti da si neki, ti bi to okončao. Što me se toliko plašiš? Ajde, uzmi pušku, pucaj. Ajde, dosta, bre, dosta. Toliko mi pretiš, jedva čekam da me ubiješ. More, dosta, ne seri više, prekini. Dosta, bre. Znači, ideš? Idem. Oh, Bože. A znaš kako je kad rat izbije, ceo selo ide. Neko hoće, neko neće, ali svi odu. Jedino će Jovan da ostane, on se zainatio. Zainati se i ti. Nemoj da ideš ko bogat, molim. Ostani, molim. Ma neka drugi ratuju. Izvuci se još samo ovaj put, molim. Dva put sam se izvlačio na bolest, a sad sam po prilici ozdravio. Toliko sam zdrav da celo selo priča samo o tome. Moram da idem. Ljudi idu u rat jedni zbog drugih, da se ne obrukaju, a ne što im se ide. Ne, bolje da se obrukaš, a da ostane živ. Negde tamo izgubiš glavu. Obruko bi se ja da brukam samo sebe, ali brukam celu familiju. Neće ništa da mi se desi. Pa što bi se meni nešto desilo?
Obećaj, obećaj da ćeš da me čekaš. Obećam. Samo tebe volim. Čekat ću. Ajde, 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 ne plaći, ajde. Od danas ti, Bagro, spavaš u štali. Ovde više neću da te vidim. Rešio si da me upropastiš. Kad već ne moš da me oteraš u rat, hoćeš da me upropastiš, da crknem ko pacov, jel to? Pa što ti nisi poginuo za Srbiju kad je toliko voliš? Bio si u ratu, vratio si se živ. Ko da se zato ide u rat? Jesi izgubio nogu, ali zato što si ti ostao bez noge, ja treba da ostanem bez glave, jel to? Pa šta će mi noga bez glave, bre? Jo, ako te dovatim, šaka, što nemam obe noge? Da si me manje tuko kad sam bio mali, sad bi te više slušao, ja ću selo da branim. Jo, ti da brani selo, Bože me sačuvaj. Ti, tebe more čeka štala, bre. Pa nisi ti ni za što drugo stoko jedna. Dobar dan, ja sam Bratimir Petrović. Sporučnik Miljković, izvolite. Ja sam došao, kako da kažem, malo mi nezgodno. Samo izvolite, gospodine. Pa, moj sin, znate, on je Baraba. Ja imam dva sina. Dobro. Jedan je Baraba, jedan nije. Verujte mi, poručniče Miljkoviću, ja sam ga vaspitavao da voli svoju zemlju. Kako je? Ovako kad ga čovjek vidi, rekao bi da i on voli otadžbinu koji svi drugi, pogotovo kad jede ili kad spava i kad se smeje, a ništa se ne primjećuje pod belim bogom. Ne razumem vas, gospodine. Šta je bilo s vašim sinom? Pa, on neće u rat. Kako neće, neće pa neće. Kako neće? Ja sam ga molio i tero, ali izgleda da je on ovako ponosit na mene. Kad ga lijepo zamolim, neće. Kad mu pripretim, opet neće, jer zna da sam mogao da ga zamolim i tako se vrtimo u krug, razumete? Pa eto, teo sam da vi njega privedete. Kako to mislite? Znam ja da jedan vojnik neće da odluči rat, ali možda i hoće. I možda skrene pašću neprijatelju. Visok je 2 metra i još koji santimetar. Zna li vaš sin da ste došli da ga prijavite? Ne znam. Ja sam to krišom došao. Kako krišom? Vidite, najbolje da ga uvatite na spavanju. Slušajte, vojska sad ima važnija posla. Rat ćemo da dobijemo i bez vašeg sina. Nemojte kumima. Mobilizacija je izvršena. Nemojte kumima, s Bogom. Samo ste mi još vi ostali. Žao mi je, gospodine. Mi tu ništa ne možemo. Sljedeći. O, sunce ti žao. Šta je bilo, Snajka? Šta se desilo? Što plačeš? Mirko. Mirko pogin. Šta kažeš? Kako pogino, bre? Sad su pred crkvom čitali mrtve. Pogino. Je sigurna, a? Sigurna. Pa, Bog da vam dušu prosti. Znaš šta, Jovane, ti više ne možeš da živiš ni u štali. Ti si gospodin čovjek, tebi nije mjesto u štali. Mm-hmm. I iz štale me isteruješ? Jes. I nije mi lako da znaš, ali istero sam te da te ne ubijem. E, mnogo ti hvala za to. I da ti kažem pošteno, više sam u žalosti za tobom nego za Mirkom. Živ si, ali mi fališ. Đubre si ti, Bratimire, svaka ti čast. Teško, Đubre. E, hvala ti, sinko. Ništa za to. Jovane! O, Jovane! Evo me! Kaži, Branko! Ovdje ovamo! Recde! E, ne mogu više da te gledam kako se smucaš po polju.
Ako Bratimir može, ja ne mogu. Sve je ladnije. Dođi kod mene u kuću. Ama, gdje ću ja pored tvojih 8 čeri? A snaćemo se nekako. Ajde, hvala ti. Ne znam koliko je pametno ovo naš. Koje, a? Ovo. Na koje je ovo? Ovo između mene i tebe. Celo će da se ogovara. Šta, pa mi se volimo. A kad se dvoje vole, niko im ništa ne može. Ne znam, za tvog brata bilo udata. Još se nije ni vladio. Pa dobro, to je malo nezgodno. Pa njega više nema. Da je on živ. Ti bi za mene bila samo snajka, ko što si je bila. Dok je bio živ. A sad kad je poginuo, onda sam počeo drugče da te gledam. Odjednom sam počeo da primećujem ono što dotad nisam primećivao. Što će da kaže tvoj otac? Moj otac i moja majka. Što se tiče mog oca, tu nema šta da brineš, on će da poludi. Ali idem da probam da se pomirim. Danas primi u kuću. Jednom si mu bila snajka, pa može i drugi put. Neće primiti. Neće vidjeti. Ako ne bude to da nas primi, mora živjet ćemo ovdje. Ovdje, koji do sad. Znaš šta, Branko? Ja i Marija se volimo. Šta kažeš, more? Pa to, Marija i ja se volimo. Otkad se, bre, vi volite? Pa ima jedno 3 mjeseca. I planirali smo da se uzmemo. A što je ona udovica tvog brata, to ništa? Nije ništa, baš zato se i volimo. Nije ona bilo čija, nego mog rođenog brata. E, teško meni. Da sam znao šta ćete da mi napravite, ne bi te primio u kuću. Ama... Šta će tvoj otac da kaže? Jesi mislio o tome? Pa nisam, ali znam šta će. Ima da me se odrekne. To što nisam otišao u rat, neće nikada mi oprosti, ali ovo... Deco, jeste li vi čitavi? Pa jes, ljubav. Ko je još ostao čitav od ljubavi? Ovako ćemo. Vi sad odma da prestanete da se volite. A to što ste se voljeli, nek ostane između ova 4 zida. Tata, pa kako da prestanemo da se volimo zato što ti tako hoćeš? A vi ste načisto pobenavili. To vodi u mržnju, ej! Na kraju mrziš onoga koga voliš. Zamrzet ćete se. Nećemo, tata. Ja Jovana volim više nego što sam voljela Mirka. Uvek ćemo da se volimo, uvek. To svi misle kad se žene ili udaju. Ajde, neka vam bude... Al tek ako se Bratimir složi, složit ću se i ja. Al on, teško da će onda se složi. Jesi ti, bre, normalan? Ko je još oženio snajku? Da ti je brat živ, pa i da je oženiš, mogli bi da se dogovorite. A tebi je... Bre, brat poginuo. Ama jeste, znam. A ljubav se rodila. Pa sam si govorio da mi treba žena ko što je Marija, je li tako? Ti nisi kršten. Celo selo, bre, će da mi se smeje. Ama... Meni će da se smeje, neće tebi. Ti znaš da se naše selo smeje samo kad ništa nije smešno. Nisi kršten, života mi. Nisi kršten. Hoće snajku da oženi... Još došao da mi to kaže. Ne bi ja ni došao da se mirim s tobom, da mi ne treba da se ženim. Slušaj, Marija ne može da živi ni u štali, ni po polju. E, našao si crkvu gde ćeš da se moliš. Ama, Bratimire, sve smo se dogovorili. Ko se dogovorili? Ni Branko nema ništa protiv. Bolje je za Mariju da ne menja prezime. Ona se dobro slagala s Mirkom, znači da će dobro da se slaže i sa mnom. Neće ni osjetiti da se preudala. E, bre, jesi ti pri pameti?
brati se još nije oladio, a ti da se ženiš njegovom ženom. Pa dobre, svet nije vidio. Braća i treba jedan drugom oči da vade, to je normalno. Ali ako neko pogine, neko poštovanje, bre, treba da postoji. Aj sad, idi i reći joj da nema ništa od posla. A to je gotova stvar. Niko ne može da nas razdvoji, sad kad nas je Bog spojio. A nema Bog ništa s tim. Uzmi se ti u pamet. Reko ti, to je gotova stvar. Uzet ćemo se sigurno. Pa ako je tako, onda mi se gubi s očiju. Gubi mi se dok te nisam jebem ti, tleparnik. Jovane, aj kaš, dragička. Nemoj sad, molim te, umoran sam. Aj, ima mi neka post. Amo kaš, dragička, kad ti kažem. Dobra, aj, dragička. Trudna sam. Trudna? U drugom sam mjesecu. Oho, znači, eto nama još jednog Petrovića. Zvaće se Gavrilo. E, a šta ako bude žensko? Debre, Gavrilo, možda bude žensko. Šta je tebi? Da znaš, prijatelju Branko, da se malo ljutim na tebe. Što bre, Bratimire? Što si primio onu moju bitangu u kuću? Nisam ga ja bre istero da ga ti primiš. Bratimire, ti si mu otac i lako ti je da ga isteraš iz kuće. Ali ja nisam mogao da ga gledam kako se smuca po polju. Ipak smo neka familija, prijatelj. Jes, ali da ga ti nisi primio, on ne bi imao kud i otišao bi u rat. Jednog sam sina izgubio i nikad ga neću prežaliti. Ali je poginuo junački za otačbinu. Mora i ovaj drugi da ide da se bori. Šta bi ti radio da imaš sina? Sigurno ne bi mogao da ga gledaš ovde kako sedi među babama. Boga mi ne bi. Što jes, jes. Ali ja nemam ni jedno dete. Sve sama ženskadija. Pa, jel bi ti stvarno dao tvoju Mariju za mog Jovanu? Ne bi je dao. Al šta da joj radim? Ako se vole, nek se uzmu. Pokušao sam da je ubedim, ali ubedi ona mene. A jel, prijatelj Branko, koliko tražiš? Šta koliko tražim? Pa mislim, koliko para tražiš? Za šta? Pa za Jovana, da ga izbaciš iz kuće. Da ga izbacim iz kuće? Jes. Ne tražim ništa. Neću da ga izbacim. Ajde, kaži koliko, nismo deca. Koliko tražiš, kaži. Nisam ja takav, prijatelju. Neću da ga izbacim i gotovo. Što? Plašiš se za ćerku što je načeta. Da niko neće da je uzme, pa da je uvališ Jovanu. Ako je on budala, ja nisam. Slušaj šta ću da ti kažem. Ako ga ne isteraš u roku od 2 dana, ti si za mene mrtav čovjek. Ti za mene više ne postojiš. Nemoj tako, Bratimire. Ja bi ga možda istero zbog tebe. A šta da kaže Mari? Ona mi nikad ne bi oprostila. A šta te briga? Ćerka ti je. Ima da te sluša. Kaži da se posvađao sa Jovanom, da ti je psovo majku, da te vređao, da ti je rekao da je Marija kurva, pa si ga zato istero. Ne mogu. Ne mogu da lažem, Bratimire. A i onako bi joj Jovan rekao da to nije istina. Pa onda izbaci Mariju iz kuće. Jesi ti lud, Bratimire? Ja nikog ne izbacujem. Nikog. Dobro onda. Zaboravi, prijatelju Branko, da smo se ikad sreli u životu. Kad me sretneš gde god, ne javljaj mi se u kuću, nemoj više da mi dolaziš, aj zdravo. I ideš u pizdu materinu. Šta si me zvao? Hoćeš da me vratiš kući? Sedi da popričamo ko ljudi. Hoćemo li moći ko ljudi posle svega? Ne zameri mi, ja ti pretim zato što te volim. Ako me ovako voliš, kako bi se ponašao da me mrziš? Reci, šta si me zvao? Jovane, sinko, zvao sam te da se pomirimo. Ajde.
ženi koju hoćeš, nemam ništa protiv, samo nek bude iz poštene kuće. Aha. Ne moraš u rat da ideš, radi šta hoćeš, zato ti i pružam ruku pomirenja, jel pošteno? Ruku pomirenja? Pa ja se s tobom nisam ni svađao, nego ti sa mnom. Pa dobro, to ti je isto, znam ja da ti mene voliš, neću više se svađamo. Ja kad umrem, hoću da imam nekog da me žali. Pa žalilo bi te selo. Ali ja hoću da me ti žališ. Ti si moja krv. Znaš bre, da sam ja plakao od sreće kad si se ti rodio. Ja i dan danas plačem zbog tebe. Dođi, sinko. Aj, dođi da se zagrlimo i da se izljubimo. Nešto si mi čudan. Dobro, ajde, nek ti bude, ajde. Ajde, napatio sam se zbog tebe, ali pomirit ću se da bi ti se svetio. Takvog te volim, bre, takvog. Vidiš da sve može lepo da se reši. Jeli, a kad ćete svadbu? 12. Sad 12? Da. Dobro, jes kuma našo? Našao sam. E dobro, imam ja još nešto za tebe za svadbu. Od večeras možda spavate u kući koju sam kupio za tebe. Kupio si kuću? Yes. Za mene? Yes, za tebe nego šta? I za snajku, da možda se raskomotite. Brati mire! Teo sam samo da te zamolim jednu sitnicu. Šta? Kaži. Da na svadbu kao iznenađenje ja dovedem. A što? Pa eto tako, da je baš ja dovedem, jel može? Pa može bre, što da ne može? E tako te volim, sinko, dođi vamo da te još jednom izljubim. Gde ti otac? Kasni? Ne znam, pope, nešto mi sumnjivo. Šta sumnjivo? Treba je Vlado da dovede, a njega nema. Pa sad će valjda. Samo što nije. Da, da. Jovane! Šta je? Jovane! Ha, je Jovane, vatra! Ha, kako vatra? Vatra, Jovane, vatra! Jovane, vatra! Šta je bilo, Marija, šta je bilo? Požar, Jovane, požar! Ljudi, kuća! Ma kako? Gori, gori kuća! Pa kakva požar, kako? Šta pričaš to, Marija? Otac, tvoj ludi otac zapalio nam je kuću. Zaključu vrata da ne mogu da izađem, teo da ja izgorim. Jedva sam se izvukla. Jebaću mu majku, majčinu, ubit ću ga ko pse to. Stani me polako, Jovane, polako. Šta polako? Šta polako? Ubit ću ga ko pse to. Ajde, ljudi, šta čekate? Ajde da gasimo kuću brže, pa šta gledate? Šta tu radi, oče? Sti bre normalan. Pa ništa, malo sam ti kuću podložio. Zato sam ih kupio. Aj, stajku sam malo oprnio. Ti nisi normalan. Gubi mi se sločivo da te sad ne ubijem. Ubi se ja, sinko, da imam kud. Tvoju sam kuću podložio, a u moju mi se baš nešto ne ide. Ubiću te, nek si mi otac 100 puta! Ubi, sinko, ubi, šta čekaš? Svaka čast, Jovane! Svaka ti čast, brate moj! Mirko... Ja sam, brate, ja sam. Za ti nisi? Pa ko što vidiš, nisam. Mi smo, Mirko, mislili... Ne znam ja šta ste vi mislili. Što mi je ubio oca, jeli? Mirko, on je... Morao sam. Mirko, izgubio sam glavu. Što mi obljubi ženu? Mislili smo da si poginuo. E pa ko što vidiš, nisam. A kad nema oca da ti presudi, ja ću. Stan da ti objasnim. Brate, Mirko, molim te. Molim te da ti objasnim. Molim te, Mirko, brate, molim te. Nemaš ti meni šta da objašnjavaš? Mirko, ti si živ.
ko što vidiš. Pa kako? Pročitaj da si poginuo, a svojim sam ušima čula. Ja vidim da si trudna. Mirko... Mislio sam da ćeš sina da mi rodiš, a ne bratanca. Ja sam mislila da si ti, da si ti poginuo. Bolje da jesam. Gde je Jovan? Ubio sam ga, a sad ću i sebe. Nemoj, Mirko, molim te. Nemoj, molim te, Mirko. Ne! Kako bre, Pope, pogrešno da pročitaš? Kako? Jel znaš šta si uradio? A ja nisam pogrešno pročitao. Evo ti spisak poginuli od septembra. Evo ti pa čitaj. Ovako, Mitrović, Bratimira, Mirko, je li tako? Nije Mitrović, nego Petrović. Petrović, Mirko. Petrović? Au, izvini. Evo ovaj ispod je Mitrović, pa sam ja... Nisam dobro vidio. Pa da. Taj Mitrović je iz susjednog sela. I sad, znaš šta, dobro, poginuo je. Samo što nije odavde, nego odande, jel tako? Meni je važno da je poginuo. Sad, iz kog je sela? Djavo da ga nosi. Petrović ili Mitrović, u ratu to ti je isto. Znaš šta, umorio sam se. I ja imam dušu. Isto? Kako isto? De možda bude isto? Dobro sada. Nego Snajka, daj to dete vamo da ga krstimo. Ajde, dođi. Važno je da je bar neko preteko. Evo ga. Gavrilo će da se zove. Gavrilo? A čije je ovo dete, Snajka, bogati? Moje, oče. Moje. Uloge su tumačili Dubravko Jovanović, Vladan Živković, Siniša Ubović, Vesna Stanković, Dragomir Čumić i Lepomir Ivković.